Svi bi volili da vole, ali je malo onih koji to uspevaju. Kako da volimo? Kako da prepoznamo da li smo emocionalno i duhovno sazreli? Kako da demaskiramo sebe i druge? Prepoznamo kvazi romantiku, ali i iskrenost i spontanost? Otkrivamo u knjigama naše večerašnje gošće Ivane Kuzmanović. Ivana, dobrodošla. Hvala vam, bolje vas našla. Dobroveče svima i hvala vam. U svoje četiri romana, jednoj studiji o ljubavi i jednoj knjizi eseja, Ivana ispovednim tonom, bez cenzure, bez patetike, otkriva da se ljubav nalazi na svačijoj listi prioriteta, na vrhu svačije liste prioriteta. Pritom knjiga nam pruža mnoge odgovore, ali nas tera i da sami sebi postavimo neka pitanja. S obzirom na to da je studija o ljubavi od kad sam se zavolila volim, proglašena najčitanijom knjigom u 2011. godini, krenut ćemo od nekih pitanja koja su razjašnjena upravo u ovoj knjizi. Na prvi pogled svima nam se čini da ne postoji ništa lakše od toga da volimo sebe. Šta je u stvari potrebno da bi se ljubav prema sebi ostvarila kao preduslov za ljubav prema drugim ljudima? Kada bih mogla samo sat vremena da odgovorim na to pitanje, ja bih bila najsrećnija na svetu, onda bih verovala da su promene moguće mnogo brže nego što to one u stvari jesu. Promene nisu ni brze ni lake, ali su, hvala Bogu, moguće. Međutim, ono što mi je važno na samom početku da kažem kao pokušaj odgovora na ovo pitanje, jeste da o ljubavi govorimo i o njoj slušamo od kada se rodimo. I ono što je interesantno je kada sam počela da pišem o ljubavi, tada su me pitali zar je moguće da sam se latila tako potrošene teme kada o tome zapravo je najteže pisati s obzirom da se o njoj od pamtiveka piše i da su toliki pisci, toliki uvaženi pisci o njoj pisali, filozofi filozofirali i tako dalje. E pa ja mislim da je tema ljubavi do te mere neiscrpna, ne na onaj romantičarski način, nego mi se čini od kako se pasionirano bavim njom ovih posljednjih 10-20 godina, je da nismo ni zagrebili dovoljno ispod površine, a kamoli otkrili sve ono što je potrebno za njoj znamo. Tako da, za početak krenula sam od ozbiljnog bavljenja ljubavi prema sebi i najvažnije razlikovanja da ljubav prema sebi nipošto ne može da znači samoljublje, egocentrizam i narcisoidnost, jer osobe koje jesu egocentrične, narcisoidne i samoljubive, one zapravo pate od manjka ljubavi i prema sebi i prema drugima. Dakle, ljubav, ona uključuje, a ne isključuje. Kada volimo sebe, uključuje druge. Kada imamo zadovoljene parametre ljubavi, onda smo u mogućnosti da se otvorimo. Ali da nekako probam da pričam što prizemnije, što običnije, što ljudskije. Šta nam je svima potrebno? Kad kažemo ljubav, na šta mislimo? Kad kažemo ljubav, za trenutak se zamislite. Koje su vam prve asocijacije? Hoće li neko možda da dobaci? Neće, za sad, za početak? Ok, svakako razmišljamo o razumevanju, prihvatanju, poštovanju i o tome da nas neko voli onako kakve jesu. I da ne nabrajam sada mnogo drugih stvari koje povezujemo sa rečju ljubav, imam pitanje za sve vas. Koliko razumete sami sebe, koliko poštujete sami sebe, koliko prihvatate sami sebe i koliko ste zadovoljni sobom onakvima kakvi jeste. I čim pokušate da na trenutak odgovorite na ovo pitanje, vidjet ćete zbog čega je ljubav prema sebi početak, onako zaista početak i kraj celog tog puta, jer ona se ne bazira na tome samo zadovoljiti svoje potrebe, primarne i sekundarne, nego se radi o tome prihvatiti da smo svi u istom loncu, da svi imamo svoje nesavršenosti, prihvatiti sebe, razvijati svoju svest i milion drugih stvari koje su preduslov da bismo voleli.